Govoreći na temu čestih tragedija u saobraćaju, posljednjih nekoliko dana ministar Aleksandar Vulin je istakao da su radi podizanja stepena kontrole na putevima, pored redovne saobraćajne policije, angažovane i starešine. Policija radi ono što je u našoj moći. Mi smo maksimalno podigli stepen kontrole u saobraćaju na svim putnim pravcima. Na puteve su izašli ne samo redovna saobraćajna kontrola i starešine smo poslali da budu na ulici da pomažu u kontroli saobraćaja. Dakle, svi naši kapaciteti su u ovom trenutku iskorišćeni, poručuje ministar policije. Onaj ko sedne za volan, a popio je, taj svesno ugrožava i sebe i svoju porodicu i svakog drugog. Zalažem se za to da se za vozače koji drogirani ili teško alkoholisani sednu za volan, da im se sudi ukoliko dođe do nesreće kao za pokušaj ubistva, naglasio ministar Vulin. U ova 2-3 dana imali smo lanac tragedija. To su sve u pitanju mladi ljudi, niko preko 20 godina. To su tragedije koje ne mogu da se objasne. Hoću da izrazim saučešće svim porodicama tragično nastradalih, svih tih mladih, divnih ljudi pred kojima je bio čitav život. Ko zna šta su mogli da postignu, šta su mogli da promene, ko zna kakva bi divna deca ostala iza njih. Zbog trenutka nepažnje, zbog nečega što je možda moglo da se izbegne, mi sad imamo tragediju, zaključuje ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin.